U stalnom smo kontaktu sa školskom upravom Niš oko tih organizacionih stvari, praćenja, načina izvođenja nastave. Mi smo se kao škola opredelili, to se već zna, za kombinovani metod izvođenja nastave i to funkcioniše onako kako treba. U prvih mesec dana preovladavao je Google Classroom i tako smo se bili odredili na početku zato što većina kolektiva nije bila prošla obuku za nastavnu platformu Teams za koju smo dobili naloge od Ministarstva prosvete. Umeđu vremenu, u prvoj nedelji septembra izvršena je obuka 40 naših profesora. Obuku su izvršili naši profesori informatike i tako da je sada kolektiv prošao obuku za nastavnu platformu Teams i od 1. oktobra mi smo zvanično krenuli sa izvođenjem nastave i postavljanjem sadržaja na nastavnoj platformi Teams, a Google Classroom smo ugasili, da tako kažem, kao nastavnu platformu. Ova platforma je nama, odnosno starijoj deci, starijem uzrastu koji je karakterističan za gimnaziju, zgodnija zbog toga što može da se održi i, da kažem, uživo nastava, odnosno istovremeno može da se održi čas sa grupom učenika koja je u učionici, ali isto tako moguće je izvesti da taj isti čas slušaju i uključuju se u taj čas i učenici, odnosno grupa učenika jednog odeljenja koja je trenutno na online-u, jer kao što znate, jedna grupa učenika jednog odeljenja je na nastavi u jednoj nedelji, a te iste nedelje druga grupa učenika tog odeljenja je kod kuće i prati online. Ali prvi utisci su da je naravno mnogo bolja normalna nastava. To se kod nas potvrdilo i na taj način jer smo posle mesec dana videli da kod onih odeljenja koja sama po sebi predstavljaju grupu i koja ne moraju da dolaze naizmenično u školu jer su se roditelji saglasili pismeno da žele, pošto je odeljenje malo, samo odeljenje od 15 ili 16 đaka predstavlja jednu grupu, roditelji su se izjasnili da prihvataju i dali su saglasnost da im deca dolaze tako u školu svakodnevno i svake nedelje. To su uglavnom bilingvalna odeljenja i specijalizovana informatička odeljenja. Ispostavilo se da je uspeh kod njih mnogo bolji za ovih mesec dana nego kod onih odeljenja koje su sticajem okolnosti morala da se podele u grupe, jer prosto se tu pravi pauza od dve nedelje nedolaženja u školu. One su svake druge nedelje u školi, jedna grupa je praktično svake druge nedelje u školi i to mora da ostavi trag na deci. Jer imaju praktično sa dva vikenda, to je 4 dana i 5 nedelja, 5 dana nedolaženja u školu, to je već 9-10 dana, jedan mali odmor. Oni imaju jedan period od 9 dana nedolaženja u školu, to je kao jedan mali odmor. Za to vreme treba da ih roditelji proprate, znači mi kao profesori ispunjavamo i kao škola činimo sve da im se na vreme dostave materijali. Profesori drže časove i zovu ih na te časove, ali oni od tuda treba da se prijave, a to da li će se prijaviti zavisi naravno od svesti i savesti učenika, ali njihovih roditelja, jer oni treba da prate koliko im deca prate tu online nastavu i da o tome obaveštavaju razredne starešine, razredne starešine predmetne profesore i tako da bismo imali povratnu informaciju o tome. Da li će to nekako uticati i ostaviti traga generalno na njihovo obrazovanje i na život? Pa sigurno, napravit će određene propuste. Sve što nije direktan kontakt sa školom, sa profesorima, sa drugarima iz odeljenja, daje jednu površnu sliku prihvatanja tog gradiva. To nije dobro za njih. Verovatno će se truditi da pohvataju samo suštinu iz određenog materijala kojim se šalje, a to zapravo nije rešenje, nije način. Mada, ne mogu da kažem, ima učenika koji su zaista zainteresovani i veliki postotak naših đaka redovno pohađa te časove i traže čak i neku vrstu pripremne ili dodatne nastave. Eto, mi smo ove nedelje istakli raspored pripremne nastave za maturante, sami su potražili pripremene. Pripremni časovi će se održavati u školi i to u vremenu kada nema redovne nastave. Mi u svakom trenutku broj učenika u školi moramo da držimo na 50%, više od toga ne smemo da imamo, više od 50% ukupnog broja učenika. Više od toga ne smemo da imamo u bilo kom trenutku u školi. Tako da pravimo raspored za dodatne časove, za konsultacije, za pripremnu nastavu i to se sve dešava u terminima kada nema nastave, znači između dve smene ili posle 6-7 časova u popodnevnoj smeni. Profesori su tu na raspolaganju deci stalno, dakle ne vodimo mnogo računa o tome koliko su profesori opterećeni, bitno nam je da đaci budu zadovoljni i da mi kao profesori, kao škola damo sve od sebe
da je tim učenicima u ovoj situaciji dato sve što je do nas, sve što možemo da učinimo, sve uslove koje možemo da stvorimo da oni što bolje prihvate tu nastavu, mi to činimo, ali nije samo do nas, tu postoji i ta druga strana koju mi ne vidimo, njihovo ponašanje kod kuće.